večeras će biti hladno, ja ne znam kako ćemo izdržati. Kad moramo, tako je i gotovo. A koliko vas spava u kamionu? Moje 8 komada djeca i muž spava za napred u kamionu. Koliko još dugo mislite da ćete morat spavati? Ja ne znam, vele da će biti najmanje na 3-4 večeri još. Dok ne napravi šator? Da.